nekako roditelji se plaše i onda kao da bi sprečili komplikacije. Naravno da svaka virusna infekcija može da se iskomplikuje, ali to se ne dešava odmah. Kada dete ima znake respiratorne virusne infekcije, pa i sada u gripu, šta treba uraditi? Dati detetu lek za povišenu temperaturu. Pratiti dete, njegovo opšte stanje. Rekli smo već kakvi su simptomi gripa. Naravno, javiti se lekaru. A kod kuće, sem antipiretika, znači leka za povišenu temperaturu, simptomatska terapija kao što su septoletice za grlo, neki bini sirup za kašalj, ako dete slinavili i jako zapuše nos, olakšati mu tegobe, staviti kapi u nos. Mi to stalno pričamo sa našim roditeljima, tako da oni to znaju. Nego negde strah ih negde, jel tako, dovede nekad i pre vremena lekaru i to nije problem. Naravno da mi uvek kažemo da za 3-4 dana, ukoliko nije bolje ili ne daj Bože se pogoršava klinička slika, da se obavezno jave na kontrolu. Mi smo tu, znači radimo svakog dana od 7 do 20 časova, vikendi, subote, nedelje, od 8 časova do 18. Tu smo, dežuramo, tako da nema razloga, znači, za strah i za brigu.